Volcano Bet i Radio S podcast Budi poseban. Dobar dan i dobrodošli u naš podcast Budi poseban. Kolega Pavle i ja i danas sa vama i kao i uvijek sjajni gosti. Kada kažemo influenceri, onda mislimo na ljude koji se bave društvenim mrežama. Ali kada kažemo Danijela Dimitrovska, onda mislimo na top modela, mislimo na zaštitno lice mnogih jakih brendova kao što su Gucci, Armani i Louis Vuitton. A boga mi mislimo i da je jedna od najboljih suvlasnica svoje agencije. Danas u našem podcastu Danijela Dimitrovska, dobrodošla. Nadam se da je najava bila sasvim okej. O kome pričaš? O tebi. Koja osoba, ja ne. Evo se, sjedi da ti kažem, rođena majka me ovako ne bi najavila. E, baš mi je drago. E, kako samo si? Da upadnem, dobar dan, dobar dan. Izvolite, nastavite. Danijela, kako si, kako se osjećaš ovdje kod nas u Crnoj Gori? Ja nikad bolje. Odlično, uvek volim da dođem, lepo se uvek odmorim, bez obzira što malo i radim. Uspem ja tu i da uživam, tako da fenomenalno. Hvala na pitanju, ste vi dobri. Mi smo super, cool. Dobro raspoloženi, već smo se ispričali prije nego što smo počeli, znači. Ali mislim da priča danas svakako neće nedostajati. Da li je manekenstvo zaista toliko glamurozno koliko nama izgleda onako upijajući sa strane ili tu ima onih rana koje mi, jel te, ne vidimo, a vi ih dobro osjećate i znate? Ja uvek kad me postavlja to pitanje, uzvratim pitanjem, kažem, hoćete iskreno da vam odgovorim? Najiskrenije, kod nas u podcastu sve iskreno. Ili da šminkamo. Ne, nego iskreno. Za decu koja tek žele da krenu da se bave i imaju sada tu neku viziju, da im možda ne rušim neke stvari. Ali šalim se, sad dajde da uozbiljimo. Ja zaista se trudim i kroz agenciju Model Sync, jer sam jedan od mentora, pošto imamo obuke i pripremamo modele za taj neki budući manekenski život. Se trudim da to onako bez bilo kakvog filtera predstavim, da decu najpribližnije uputim kako bi trebalo da izgleda jedan život modela. I to je posao kao i svaki drugi, samo je negde, ja napravim paralelu i kažem da je najsličniji profesionalnom sportu. Mora da postoji disciplina. Super što povezuješ sport, jer je i da, naš podcast usko, tome pitanje, da. Vezan sa time. Negde, mora da postoji disciplina, mora da postoji jedna odgovornost i ljudi moraju da, koji žele time da se bave, shvate da to nije hobi. Bilo da to rade kod nas, na domaćem tržištu, u regionu ili u inostranstvu, gde su i veće zarade. Kada vas neko za angažman plaća, to ne može da bude hobi, jel tako? Znate šta je hobi? Hobi radite iz neke zabave i nemate, ne očekujete nekakvu zaradu. Onog momenta kada treba da se proda neki proizvod, garderoba, kozmetika, morate da imate odgovornost i da znate da imate svest da vi prodajete neki proizvod. Tako da, sa te strane, mora da postoji ozbiljna disciplina. Opet, jako mlade devojke i momci ulaze u posao, isto kao i profesionalni sportisti, odvajanje od porodice, to su neki momenti koji jako teško svima padaju. Čini mi se sve više u poslednje vreme, jer mi deluje da su ove generacije nekako više vezane. Ja sam 87. To su bila neka vremena gde smo svi želeli da odemo. Negde. Ne kažem da to nije i sada tako, ali mislim da smo sad više ušuškani, da su ove mlađe generacije ušuškanije i da, im i da nemaju lakše. Toliki poriv da negde idu, da bi možda eto, napredovali i sve je sada dostupnije tu. I tako da se kao tako mi se bar čini možda grešim, ne ulaže neki veliki napor, niko neće malo više da se potrudi. Ali kad pogledate i pored manekenstva za bilo koji drugi posao, ako hoćete da budete uspešni, da budete kvalitetni, morate da budete vredni. Morate da radite na sebi u svakom smislu. Da li je to fizički, da li je mentalno. Opet ja moram da naglasim da manekenstvo nema veze sa izborima za mis. Ne da je sada to nešto loše ili pogrešno, ali prosto od vas se očekuje više od fizičkog izgleda i od lepote. Danijela, sva pitanja ćeš da nam istrošiš, a ja odmah imam jedno za tebe, pa ja vidim, ja te za to, ja za to i dižem dva prsta da se uključim. Prije svega rekla si... Ali ja izvini, da, molim te, samo da ti kažem. Samo izvoli. Ima glamura, da zaključimo. Ima sjaja. Ima sjaja, ali to bude onaj šlag na torti. Ispod toga ima fila, ima kore, ima tu. Opet nesvjesno otkrivaš naše narodno pitanje. Ima ljesnika. O tome se radi. Prije svega jedno kratko potpitanje. Rekla si da treba čovjek da bude vrijedan. Za nas Crnogorce važi da smo lijeni. Jesmo li zapravo? Tvoji saradnici? Što kakvi se osjećaš prozvani? Ne. Neko mi je dojavio poruku, moram da postavim pitanje. Žalim se. Saradnici moji kakvi su, to si me pitao. Ljudi koji su odavde, da li imaš utisak da smo lijeni? Pa ne bi. Nemam.
A zaista nemam, pogotovo evo, ajde da pričam iz svog iskustva i da se fokusiram na ljude iz mog okruženja. Možda sam ja negde i tu više... Lenja. Pa, da. Znaš zašto te pitam? Znaš zašto te pitam? Zato što kod nas ima jedna izreka jako lipa, kaže, to mi kažemo, sjeđenje je opuč pri ležanju. Tako, zbog toga ti pitam. Moraš da ja pravedeš, ja mislim. Prevešću ti malo kasnije. Mislim da sam shvatila, ali hoću da kažem, ja moram samo podsjetiti sve da ja radim od svoje 15. godine. I mi isto radimo jedno i drugo. Bravo, za nas sve. Mi od 21. ali dobro, to je to. Znači, to je jedan staž od 20-ak godinica i da za sve, svako vreme ima svoje. Znači, kad je trebalo da onako baš radim, ti si radila. Budem ja, i dalje ja radim i ne kažem da je to manjeg intenziteta, ali prosto... Čovjek mora malo i da uživa. Svoje, tako je, i negde je i suština kada napredujete da što manje radite, a da više novca imate. Zarađuje. Upravo tako, to je nekako idealno. Htio bih da te pitam, vidimo manekene na modnim revijama, na billboardima, u serijama, filmovima. Malo prije si pomenula, to je taj film. Ja bih rekao završna neka maska, možda neću iskoristiti dobar termin, ali reci mi što je unutra, što je srž svega toga? Što je najteže kod manekenstva? Zapravo vi pokažete to što pokažete, je li tako? Malo prije si rekla. Jeste, znači evo opet se vraćam na tu paralelu sa sportom, ako pričamo o nekim grupnim, imate uvek podršku sa igračima, putujete, imate neko društvo. Manekenstvo je idealan sport, profesija. I tu ste negde, naravno imate menadžera koji vodi račun o vama, to je ono što ja danas radim kao suvlasnica i direktorka agencije Model Sync, ja sam matični menadžer mojim modelima i imaju ti modeli svoje agencije po inostranstvu i u svakoj zemlji imaju po svog menadžera, ali svuda fizički idete sami. Znači, bukvalno ste sami sebi oslonac. I kada ste mladi, to je jako teško. Znači, to je profesija koja vas negde tera i očekuje od vas da brzo sazrite i uđete u taj neki život odraslih. To je ono što ako nemate dobru podlogu, a dobra podloga je za mene porodica, jedna stabilna, funkcionalna porodica koja će u svakom trenutku da vam bude podrška. Sada je tehnologija napredovala, vi bukvalno gde god da se nalazite možete da vidite svoje, da se čujete. Da li je tebi tvoja porodica od uvijek bila podrška s obzirom na to ukoliko se vratimo unazad i ukoliko pogledamo ovo vrijeme sad i prije, mislim da je tebi sigurno bilo teže tada nego sada mladim jeste, ljudima. Jeste, ali hvala Bogu na Skype-u to vrijeme, tako da sam mogla da nadomestim. Bila je mnogo teže devojkama koje su pre mene počinjale, tako da ja ne smem da se žalim, ali sad je sve lakše što se toga tiče, ali to je taj moment gde se od vas očekuje da budete, da donosite neke bitne odluke, možda u tom trenutku ne možete ni sa kim da se čujete, znači zrelost, da se preko noći uđe u taj svet odraslih i naravno to je fizički isto jako naporno da vi danas ste u Tokiju, snimate kampanju, onda idete sutradan u LA, pa ste u Južnoj Africi, gde god je lokacija za snimanje, to fizički zna da bude iscrpljujuće. Meni se desilo da sam u dva dana promenila, dobro, ajde, koliko vremenskih zona? Bukvalno toliko da sam sećam se sletela u Tokio, legla da spavam. Probudila se. Jesam li došla ili pošla? U dva ujutru sam ustala, uzela kofer i sišla da se... kao da se iščekiram, kako se to kaže, gledaju me ovi na recepciji, šokirani što radi ova devojka. I onda ja ovako pogledam i vidim dva ujutru, greška, vraćam se, znači potpuno konfuzija i to stvarno negde zna da bude iscrpljujuće. A koliko je važan taj unutrašnji moment, onako vas kao i manekene, influencere i modele, nekako svi vidimo taj kompletan proizvod, sve to što je lijepo, što je ispeglano, sređeno, ali koliko je u stvari bitno ono što imamo u duši i u srcu, ono što osjećamo i ono sa čime zračimo. Jer sad me nećeš me pogrešno shvatiti, ali često kažu za manekenke da su drvene, da neće da komuniciraju, da su one lijepe, ali ja mislim da si eto ti čist primjer da to uopšte nije tako. Pa hvala ti. Ajde, ovo će prvo sad nekao kompliment. Pa ja. Pa to sve zavisi od karaktera. Mislim, negde jeste činjenica da se mi dosta štedimo kroz komunikaciju, u smislu da možda samo akumuliramo energiju, da nismo uvek spremne i raspoložene za tu vrstu komunikacije sa ljudima, pa delujemo možda tako, ali nije čak ni to. Sve zavisi od karaktera, zavisi kakvi ste. Ja sam u ovu profesiju ušla sa svešću da sam na neki način izabrala sam da se bavim javnim poslom i kada to izaberete, onda prihvatate i pozitivne i negativne strane tog posla. Kako se ti nosiš sa negativnim komentarima? Pa ja sam ih prihvatila i ne gledam na to kao na nešto negativno, nego kao na lekcije koje meni dolaze iz kojih ja treba da izvučem neku pouku ili poruku.
I čak... Ali baš je lijepo s tvoje strane, evo, izvini, prekidam te, ali vidjela sam na Instagramu da svim svojim pratiocima odgovaraš na komentare. Baš sam obratila pažnju i pomislila sam koliko je bliska i koliko ljudima u stvari daješ jedan dio sebe, sem toga što ih učiš dobrim stvarima, opet si nekako ostala... Pa znaš kako, samo moram da to da ti ispravim, ne stavim se ja u poziciju da bilo koga učim, nego samo delim svoje iskustvo. Pa da, na osnovu kojih ljudi biraju, šta je ono što njima odgovara. Jer ne možemo nikome ništa da namećemo. Ja se trudim da, ako smo svi zatakli društvenih mreža, širim neku energiju koja je konstruktivna. Nisam spremna da sebe izlažem na način da pokazujem kada sam slaba, to prosto u ovom trenutku nije moj izbor i nisam spremna za to, jer kada odlučite da to pokažete, onda morate da budete spremni da prihvatite kritiku u tom smislu. Znači, da se toliko ogolim, to ne želim i moje pravo da to izaberem, ali sa druge strane volim da podelim sve što je korisno, da ljudima pomognem ako im treba, na njima je da li će to prihvatiti ili ne, ali isto tako imam svijest da ti ljudi troše svoje vrijeme, koje je dragoceno, gledajući moj profil, i taj komentar, ako su za njega izdvojili 10 sekundi, ja hoću da im vratim i da ih ispoštujem, da znaju da sam ja to vidjela. Svi mi vidimo te komentare, ali hoću na neki način da im dam do znanja. Tako je. Znači, prosto mora da postoji ta razmena energije. Jer ja, za mene je sve energija. I ja tako živim, mene hrani. To što oni meni šalju, da li je to pozitivan ili negativan komentar, sve komentare izanaliziram. Da li me pogađaju negativni? Ne. Zato što sam, kažem, evo opet toliko dugo u poslu da mi je bitno ko mi daje komentar. I ja volim kada mi neko da negativan komentar da odem na profil da pogledam ko je ta osoba. Ako je zaključan, ako je skriven, onda nema šta bi više da pričamo o tome. Ja meni to meni se čini da je to, da je to ono što nas sve zapravo interesuje. Pominješ energiju. Vitka linija. Da li je vitka linija kod tebe genetika ili što... Čista energija. Genetika ili ipak... Energije, to smo skapirali, da. Ali da li je tu genetika ili ima sporta? Da li se baviš sportom? Da li ideš u teretanu? Pa ja sam zavisnik. Da? Da, ti si rekla, ako niste trenili, to je potrošen dan, tako nešto sam negdje od... Da, zato što meni lično to podiže hormon sreće. I ja ako ujutru ne istreniram, ne kažem da je to propao dan, bukvalno, ali nije to to, ja se nosim dobro. Kakav je trening Danijele Dimitrovske, da vidimo da i mi onda malo počnemo. Poslaćemo sigurno, i nama treba malo više treninga. Težak, jako, volim jako intenzivne treninge, ne volim da radim snagu. Moj trener se krsti i kaže, nisam još video osobu koja voli da diže sebi puls iznad 190 i da tako u tom... Čekaj, da li sam dobro čuo, voliš da radiš vježbe snage, ili tako? Ne volim intenzivne treninge, znači kardio treninge mogu da radim do preko sutra. Snagu ne volim uopšte. Za mene to toliko iscrpljuje i ja tu... Dobro, to se da primijetiti. Recimo, da li pratiš sport, generalno? Hoćeš da kažeš, nema mišiće. Pa, možemo da se oprobamo u baranju ruke, tamo smo jedno preko puta drugoga, ali ipak... Ajde, bolje da trčimo, ja da trati, pobedit ću. Ja sam manje u treningu, ali nije da to nešto davno nije ostalo. Recimo, da li pratiš sport, generalno, sport kao sport? Pa volim, nisam neki fanatik, ali volim. Što znači da nema neki tim za koji navijaš, neki sport koji posebno pratiš, ili tako? Nisi ono kokice, kao ajde sada gledam tako. Ne, nekako uvek za slabije navijam. Ili ako postoji jedan tim koji znaš, i kažem, ovaj koji ne zna. Lako je navijeti za ove što su najbolji i dobri. Dajte da vam podršku ovima kojima treba. Eto, ja tako. Svaka čas, to je lipo, to je lipo. Što sam htjela još da te pitam, što Danijela jede, jer takvu vitku liniju treba od... Nemoj pričati. Bukvalno. Pa ona je rekla genetika isto između stavlja. Pa dobro, da, genetika, ali ima dosta tu... Od nas u Crnoj Gori kažu, građena je kao manekenka. E, tako kažu. Dobro, imamo još nekih izraza, ali nisu sad pogodni za ovaj tip emisije. Ali svakako da je to fenomenalno. Moramo da se usaglasimo. Hvala vam. Kako danas komplimenti pršte, ja ne znam da ćemo izdržiti. Što bi ti ubudio ovoliko komplimenta davali, koliko su ti dali u Podgorici, jesu. Dobro, nećemo onome što smo se mi dogovorili prije emisije, tako idemo dalje, idemo ozbiljno u emisiju. Jeske, reci mi savjet, recimo za nekoga ko puno radi, to smo ja i Jelena, radimo puno, ne znači sad da smo spektakularni u svom poslu, ali radimo. Kako da stignemo mi, da se pozabavimo malo treningom, kako da... Kako kreiramo jedan dan. Mislim motivišemo dva mjeseca, bala da reći, ustanete rano ujutru. To radim. Kad ustaneš? Jutarnji čovjek. Šest, moramo pet. Radiš, tako? I šta ti prvo? Pa 15 minuta na fotelji dok se rasanim. Odlično, eto, on se odmara od sna. Pa rekao sam te prije, Danijela, Crnogorci. Da.
kao moj sin. On iz kreveta ide u fotelju, onda je na fotelji 20 minuta. Ja kažem, Mato, šta radiš? On kaže, mama, samo malo da se odmorim. Spavao sam cijelu noć. Ja inače pravi. Imam stolicu pored kreveta, a fotelji mi na 2 metra stolice. Ne može. Znači, ustaje se odmah, ide se, popije se voda. Znači, u načemu sam pogrešio, tako? U startu greši. Okay, okay. Popije se čaša vode, ide se na trening. Posle treninga neki doručak, lagani, i krećeš u obaveze. Što znači polo pet? Znači ništa, onda si jutro ujutru, u polo pet. Ništa, u pet. Pa što je polo pet, što radite vi ljudi? Pa mi ja ustajem u pola sedam i sve stignem. A počinješ u osam? Da, znači ja odvezem Matiju u školu i od 8 do 9 mi je trening i idem. Ja ti to pričam, ja moram u pola pet, zato što mi je 7 posao. Je to okej? Okay? A meni u 10 posao. Eto vidiš, opet je prerano. Ali dobro. Opet je prerano. Naći ćemo. Nego dobro, ali pazi, malo mi kritički djeluje prema nama. Čini mi se da se dobro osmotrilo ovako. Stamo čist tu, stamo čist tamo. Dobro, dobro. Dobro, dobro, nema veze. Jeske, molim te, postavi na naredno pitanje. Oću ti da postaviš. Karl Lagerfeld je rekao da je tajna manekenstva u nesavršenosti i da je za manekena najvažnije da ima lice i pojavu sa kojom se ljudi mogu identifikovati. Jesi li ti saglasna sa tim? Izvini, molim te, samo da dopuni pitanje. Koje su tvoje nesavršenosti? Ja kad bi sad krenula da pričaj, baš nekaj u onem uskapu. Pa znači, ja šta sve mislim o sebi, ne dovam Bog. Jesa, tamo svi pišu vatrice, šalju srca, ludilo, globuse. Ja svaki put kad gledam to, ja kažem, kome pišu ovi ljudi? Zašto ovako pišu? Kako? Šalim se, mislim, dobro. Ja volim nesavršenosti i ja mislim da to ljude čini posebnim, karakterističnim i lepšim. Koliko god, šta god, naravno postoje stvari koje ja korigujem, to je nešto što ima više veze sa mojom profesionalnom deformacijom, pa želim da budem u formi, želim da izgledam negovano, to ima veze sa tim, ali ne volim neke drastične promjene. Ali ja kad me ljudi pitaju, kažem, ljudi, vi vidite da ja imam jedno uvo veće. Vidite. I meni je jedno malo štrči. I meni je ovo isto na prošlom sliku. Ja sebi imam malo širi nos. Ja bih voljela da imam gušće obrve i tako sad ja u nedogled. Ali opet kažem i sve to što meni možda smeta čini mene posebno. Eto, to je to. I to jeste za manekenstvo jako važno. I to je ono da se vratim na početak što odvaja manekene od devojaka koje su misice i tako dalje. Nema perfekcije kod nas u tom smislu. Mi moramo da imamo, da nosimo na licu karakter. Koji nešto treba da prezentuje, proda i tako dalje. Pa ti ujutro kad se probudiš i pogledaš direktno sebe u ogledalu, koju dobru stvar vidiš, a koju lošu, eto te dvije. Ovo ja sam sebi ujutro najlepša. Jel da, bez šminke, sljena onako. Sad ima. Tad sam najlepša, posle se ne gledaš. I kad si rekla sad upravo o tim nesavršenostima, nos, uvo, upravo dogovaram, treba da imam jednu intervenciju, ali nije spoljna u vezi sa nosim, ono što je unutra. Međutim, ljudi koji znaju za to mi svi kažu kao, pa neka ti ga malo, znaš, ono kao suptilno. Kao, a ja šta da mi malo? Jesi joj često naljuti na nas, kažeš. Ne, meni je potpuno, znači ovaj oblik je potpuno okej, potpuno podržavam Danijelu u tom smislu. Danijela pitala je... Pitala sam ja za ogledalo, ali moram da pročitam ovo pitanje. Kaže ovako, koliko je važno, naročito naredno bih morao da se pozabavim njime. Koliko je važno da ti se komad od dječje koju nosiš na reviji stvarno dopada, to me stvarno zanima, ja nisam neko koji iz tog svidite, dopada da bi mogla da ga izneseš na pravi način. Da li ti se sve sviđa što nosiš na revijama? Tu morate da budete surovi profesionalac. I, kesu. Bukvalno, i u tome jeste poenta. Da prikažete nešto najbolje moguće. Ono što vam se dopada i ono što vam se... Tu emocije da nema. Da izneseš, je li tako? Tako je, tu upravo. Ličnog. Stava jako šulj, nema. Malo je šira, ali to je plan. Tu morate da budete, to ja govorim i devojkama, nema popravljanja šminke. Dizajner koji radi reviju, on osmisli ceo mood board kako nešto treba da izgleda. Od šminke, frizure, kako se hoda, da li ste nasmijeljeni, niste, da li ste namršteni. Vi niste tu, nije vaša pozicija da menjate tok revije. I tok nekog projekta, nego da pratite, da se uklopite, tako je, velika ekipa radi, kao što vi kada pripremate emisiju. Sve, improvizacija je tu dozvoljena, ali vrlo... Koncepta se uvijek drži. Koje morate da se držite toga. Zamislite sad, mi smo dogovorili ovaj intervju i sad počnemo da pričamo kako pravimo punjene paprike. Mislim, to ne ide tako. Ali možemo, ja. Dobro, ako spremaš kući, ako spremaš, imamo vremena. To ćemo tek da pitamo, da vidimo. Imamo vremena. Tu svoje lično... Zadržite za sebe, morate da budete iznad situacije i da iznesete cijelu priču onako kako treba. Ali samo moram da napomenem da imate pravo da kažete ukoliko nešto iz nekih vaših ubeđenja ne želite da nosite, ako ste
vegan, ako ne želite krzno, ako je nešto previše providno, tu imate pravo da kažete ja ovo ne radim. Pa se pravi rotacija, tako? I onda dođe do zamene, apsolutno se to poštuje. A Danijela, izvini, da li si gledala možda spot iz 90. godine, George Michael Freedom? Kako ne, znaš o čemu se radi, znaš vrto pitanje u kom pravcu ide, da ne navodim modele, Naomi Campbell, Lindon, tako dalje, tako dalje. Današnje generacije pripadaju, da li su dobro da izgovorim, ispravim me, molim te, generacije Z, jel tako? Z, kako se to kaže današnje generacije? ne zna ni ona. Da sada neki muzičari krenu, pa ne znam ni ja. Ja pokušavam, hoću da me neko ispravi. Neka nas ispravi, generacije matura sam ja za to. Ovako, pazi, mi nismo pripadnici te generacije. Da sada neki muzičar pravi sličan poduhvat kao George te 90. godine, kojih pet manekengi, i da tebi recimo kaže, ajde. Sa naših prostora. Ajde, može s naših prostora, može s svjetske scene. Ajde, Danijela, daj mi pet djevojaka koje će se savršeno uklopiti u ovaj spot. Računajući sebe. Bez tebe. Ti si predlagač. Kao u skupštini Crne Gore. Ja se podrazumevam. Ti si sa strane da ti si šesta, zapravo prva. Pa imamo Natašu Vojnović, imamo Mariju Ujović, imamo sada od mlađih Antonina Petković, čiji sam ja između ostalog menadžer, Đurđa Stojiljković, ima tu devojaka koje su sa ovih prostora jako uspešne, koje bi mogle, ali ako smo se fokusirali na naše devojke. Pa nismo, ali može tako, izvini, moram samo da dođe, izvini, ja sam patriota, ja slušaj, svaka čast, region. Svaka čast. Da. Zaboravit ću, koliko traje, ja mislim da to i tebe zanima, pričali smo vršiće o tome kad smo znali da vi Danijela dolazi kod nas, a koliko traje karijera? Neko ko se bavi modelingom. Koliko vi želite, šalim se, pa negde okvirno. Sad su se granice pomerile. Ako napravite jako uspešnu karijeru, možete da radite dokle god vi želite. Znači, to može da ide i posle 30. i 40. Ali ako se bavite nekom komercijalom, tu je neki maksimum 40. i zavisi od tržišta. Američko tržište je vrlo prilagodljivo. Fleksibilnije, da. Tako je, oni imaju i divizije za starije, ima puno reklama i trebaju kao ona emisija jedna, da, okay. I stariji, i sad rade i plus size, tako da deca tamo dosta rade. Tamo možete da radite bukvalno od kad udahnete do posljednjeg, što se kaže, izdeha. Evropa je malo drugačija i ona ograničava, ali ako pričamo o tom high fashion momentu, to je vrlo ograničeno i to su neke do 30. Početak bi trebalo da bude sa 17-18, eto, prosto ovaj posao takav limitiran. Zlobni komentari će reći da su manekeni vještačka inteligencija modne industrije. Što ti misliš, Danijela, o tome, s obzirom na to da sada je era ove vještačke inteligencije, ovih najnovijih stvari koje nam se serviraju? Pa ja ne znam, mislim, dokle god ljudi, a ne roboti, konzumiraju to što se prodaje, to nemoguće. Mislim, kako može to da bude, meni to nikako ne ide. Pa oni uzimaju oči koje hoće, kosu koju hoće, usta koja hoće, nos, prave modela, onda ga tamo, ne znam, sastavljaju i to je to. Mislim da ta pismenost 21. veka se malo otima kontroli, u smislu, ja nemam ništa protiv i lakše olakšava nam dosta život. Sa jedne strane, a sa druge strane idemo u neko savršenstvo koje nije realno i koje ne postoji. Ja ću sad samo malo i da banalizujem, ja sam pričala sa svojim doktorom koji se bavi estetikom i jednom prilikom sam došla i rekao, ja želim ovako da izgledam. A on meni kaže, Bože me sačuva, ti vidiš da je ovde sve simetrično, lepota je u asimetriji. Lepota je opet, se vraćamo na ono nesavršenost. I nema ljudi, dokle god je nas, živih ljudi, a ne robota. Nije, to nije moguće. Nama treba nešto sa čim ćemo mi da se poistovetimo. To forsiranje savršenosti mislim da nas ne vodi nigdje, ničemu, i da nema poente da se tu, evo ja gledam i kod kreiranja kontenta na društvenim mrežama, ne vole ljudi kad je nešto toliko upeglano, presavršeno, kad je nešto nedostižno. Dajte mi da vidim. Ne sad prirodno kao nećemo da operišemo ovo ili nećemo malo hijalurona ovdje ili sve u granicama normalno, ali dajte mi da vidim da je to prava koža.
da to nije baš prepeglano, ispeglano. Hoću da vidim nešto što je opipljivo, što ja mogu da dostignem, tako da se ne bih složila sa tim. Ma ti si upravo sad pomenuli, dotakao bih se jedne teme, filter, mislim, možda je ovako malo površno, ali filter je na Instagramu. Pa nije, izvini što te prekidam, nije površno, zato što dosta mlade dece raste na tome i imaju velike frustracije zbog tih filtera. E, upravo te to pitam. To je jako kompleksna tema. Dobro, kompleksna tema, tako je. Ja zapravo i znam da Instagram i objave i čekanja lajkova, neki vještački adrenalin čak izazivaju, što nije dobro. Reci mi to, da li su zapravo društvene mreže počele i kreirale sad taj proces da moramo biti savršeni, da svaka objava mora biti upeglana, ispeglana, kroz milion aplikacija, filtera? A mislim da je to više naša potreba za tim nego same društvene mreže. Da budemo bolje nego što jesmo. Tako je, nama društvene mreže daju mogućnost. Ti biraš. Daju nam alat da mi nešto podesimo. Znači, fotografija od kad je sveta i veka i od kad postoji ima tehnički taj tools, kako da kažem, to sa čim možete tehnički da popravite fotografiju. Bolje je bilo nekada, Nijela. Svetlo. Pa jeste, zato što smo znali to da koristimo umereno. A i zbog toga što, recimo, kad smo nekada bili fotografisani, to nije bilo toliko megapiksela i čuda. Ne, sad kad uzmeš sliku da pogledaš kao nekad. Ali ja to hoću da objasnim. Ja nemam problem da se tehnički fotografija sredi. Samo da se ne izgubi autentičnost. Da je to ono što vi vidite i u prirodi. Jer ne možemo mi, ako sad prodajemo jednu haljinu, iako je ona pink, da je mi u postprodukciji napravimo brown, pa, a kad je kupim, ona mi stigne pink. Mislim, ne znam da li razumijem što vam kažem. A neću da se sad fokusiram na ljude. Svako ima pravo da se photoshopira kako god. Ali mislim da je velika odgovornost i na nama koji smo tu na društvenim mrežama zastupljeni i imamo veliki broj pratilaca, da tu pravimo balans. Ja ne kažem da se moje fotografije ne obrađuju. Ne mogu da budem licemer. Ali u toj meri da to isprati jednu pozitivnu estetiku, a ne tehnički, a ne da se menja... Da se krivi ograda, da se ličnost, pomjera ruka, ličnost. Da ja pokazujem da sam nešto tanja nego što jesam, da me ljudi ne prepoznaju na ulici. Mislim da to dovodi samo ljude u zabludu, ne postižemo mi tu ništa, jer se sada vrlo, mislim, i vidi kada photoshopirate u toj meri, fotografije spodate, mislim, i neozbiljni ljudi vas više ne doživljavaju, nemajte kredibilitet. A opet povređujemo tu decu koja rastu i razvijaju se sad u ovom vremenu i težnji gledaju, aha, hoću ja ovako, pa pretere. Jel ti dobijaš te poruke tipa, ja bih voljela da izgledam ovako kao ti, ti šalju djevojčice, naravno, djevojke? Naravno, ali ja uvek, i to je lepo da budete nekome uzor, imala sam ja i dan danas imam uzore, ali negde mislim da je i uvek to naglašavam, jako važno da zadržite to nešto vaše, da prihvatite sebe i da... shvatite koliko je bitno da budete autentični i posebni. Svako od nas, jedinka za sebe, ima svoje prednosti i možda čak, nego sigurno neko izgleda bolje od mene. Nisam ja ta neko savršenstvo. Mislim, dakle, budi poseban, kao što kaže naša Kriletica. Tačno, svako od nas to ima. Samo je pitanje da li ćemo u ovom životu to da osvestimo i u kom trenutku, a što pre osvestimo bolje. Negdje si pri početku karijere dala intervju, a sada se vratim opet malo na modu, jer je to svakako primarno da su italijanski kreatori po pravilu nadobudni i grubi. I da si se osjećala kakav kao... danak neiskustvo. Da li njeni ili tvoji? Moj. I da si se osjećala to je verovatno kao lutka. Bila neka... pogrešna. Pa ne, nego verovatno neka situacija koja je kad si mlad, onako ti izleti, u smislu nešto mi se u tom trenutku verovatno neprijatno desilo. Nije povezano sa anegdotom koju si pominjala nama prije, onako mi imam pro... Ok, samo pitam, moram da znam. Anegdotu ćemo postaviti. Ne, anegdota koju je pričala nama prije programa. A, da. Da nije se tipa, pa šta zna, moram da pitam. Ne, ovaj, ne mogu sad tako da... Da kažem, sad je drugačije, pa dobro. Sa svojom zrelošću... To je davno bilo, ili tako? Jest, to je bilo nešto... Opravdano, dvije godine za starije, a sve ok. Ja sam onako bila, verovatno, i tu negde... Kad, opet kažem, kad kreneš sam, si putuješ pa ti fale mama, tata, onda svako ko malo nešto ima neki malo možda grublji pristup, ti deluje kao, jao, i sad su oni mene. Ali nije, ja zaista nikada nisam imala neko konkretno, sad da vam ispričam, loše iskustvo. Zaista. Radila sam sa najvećim svjetskim dizajnerima, magazinima, stilistima, fotografima i to je suprofesionalizam, ljudi zaista
su profesionalci koji vode računa kako se šta radi, sve do detalja organizovano, svi vode računa o nama, baš zato što smo i mlađi i mladi, ovaj, tako da zaista nikada nisam... I dalje. A reci, molim te, evo pominjem upravo te anegdote. Da li ima neka zanimljiva anegdota? Jedva smo čekali da čujemo. Čekajmo, meni je to ključ svega, da čujemo. Ja moram, ali moram prvo napraviti jedan uvod, to je da je, ja sam nikad nisam odbijala sada nešto da imam neke posebne uslove, šta želim da slikam, šta ne. Znala sam samo da ne mogu da jašim konje, jer me je strah, i zmije. Znači, to nikako. Šta sa zmijama? Pa ne, da budeš u prisustvu, plašim tako. Se i ne slikanje, mogu. To, okay. I konji, eto, dođeše konji. A ispade da sam ja prihvatila da radim nešto mnogo opasnije, a to je da se slikam sa gepardom u Namibiji. Angažuje me jedan francuski brend za donji veš da slikam kampanju i ovaj, kažu oni meni bit ćemo tu u nekom rezervatu, tu su životinje koje su pitome. Dobro, čudne, tako je. Da, jer su od rođenja tu i bio koma dobro. I nijednog trenutka ja ne pitam koje su to životinje. Ti misliš slon, žirafa? Pa tako. Ne, tamo nema zeca. Stigli mi, nema zeca tamo. Ok, izvini, moja greška. Volela bih, ali ne. Stigli mi tamo i oni meni, vidim, ja kreću nešto da onako, što se kaže, da me obrađuju. Kao, evo sad ćemo mi da dovedemo, to je jedna velika mačka. Gepardića, malog mačkica. Ja kao, mačka? Pa da, kao to je gepard, ženka. Ja kažem, ali ona je ženka. Ja kažem, pa one su najgore, mislim, ništa da radi žena. One su najopasnije. I kao sad će ona tebe tu malo da... Kao evo sad ćemo da je dovedemo, a ona iza drve. A ona je tu. Bukvalno. Ona vidi. Čeka da... Da, i oni je dovode. I kao nema moment... ništa da brineš, ona mora tebe sad da onjuši, da se vi upoznate, da bi mogle da... Da bi ona mogla da se osjeća komforno u tvojoj... Tvoj stav, izvini, molim te, izimitiraj tvoj stav u tom momentu. U kočenosti, kako je, takav, upravo da... Ljudi, to je bilo. Ja sam bukvalno bila u šoku. Ja sam rekao, čekaj. A ti onako u vešu, ja sam spremna? Da, kao u onom mantilu. I kaže, ali ona mora tebe da onjuši, da bi navikla na tebe, da se ona pored tebe osjeća prijatno. Ja kažem, da je nije strah od tebe. Ja kažem, ona pored mene. Treba ja nju da onjuši. Ne, ona me. Bože. I ja kao, dobro, hajde da probamo. I sad to je ogromno jedno. Kolika glava ovoga? Znači, životinja... Pa oni su mali, nisu oni strašni. Ne, ko je velika ženka, baš velika, formirana, nisu oni mali. Da ti kažeš, pa hajde, kao da uzme. Tako. Ne. Velika ženka, čuješ? Pokazat ću vam poslije fotografije. Ona meni u jednom trenutku stoji ovdje, liže mi rame, ali tu smo se nazvali već prijatelji. To je bilo cool. Da. To, i jako bitna stvar, kaže ona meni, ona mora da bude gladna. A ja već sebe vidim kao oni stek, ono, kao meso koje ono... A izvini, zašto su to morali da ti kažu? Zato što, pa zbog toga što ako, da bi ja znala, moram da budem upućena u sve, jer ona neće njih slušati. Ako... Bilo potpisivanje nekog Ja sam ona pitala o osiguranje, ali klijent platio. Ako se meni odgrize ruka, noga, kako ja dalje da radim se? Kao ne, sve je završeno, nam ništa zabriniš. I ništa, hvala Bogu, to je sve prošlo kako treba, ona je stvarno bila mirna. Susret tebe i nje, to, ništa, ona te njušila, došla? Ništa, ja sam došla? Prvih par minuta... Sad si čuju, to kako ne. prvih par, ali imam i kraj. Ove, prvih par minuta mi je bilo onako malo neprijatno i sve vreme sam je gledala, međutim, kad sam gledala da ona u nekom svom svijetu, da. Elementu, da ja nju uopšte ne zanimam, eto, pustila sam je da me lizne rame. Tako da je to sve bilo okej, međutim, vraćam se ja. Bilo je tu i nosoroga koji ne mogu da budu pitani, by the way. Ali dobro, ja sam preživela. Znači, bukvalno samo čujem kako mi dišu iza leđa, pa kao, ali preživeli smo. Vraćam se ja za Beograd, prolazi tipa par meseci i u novinama ja vidim gepard odgrizao ženi ruku, pitom i gepard. A ti gledaš sebe, preživjela nisam ja. Ja? Eto. Mislim da ovo ne možete bolje. Nije nekako. Bilo ni isto mjesto, tako to. To se nije desilo tamo gdje si ti bila. Nije. Onda nije problem. Ali svakako je... Drugo vrijeme i drugo mjesto. Da, to je sjajna biš, stvar, mislim, sjajna. Lijepo iskustvo, predivno. Ja imam fobiju od pasa. Nisam htjela da jašem konja, ali zato... Ali zato... Ali slon je... konj? Da. Aha, izvini, plemenita životinja. Ja sam mu kažem da imam fobiju od pasa. A ja od miševa. On od miševa, tako da gepard je sjajan. Ne daj Bože. Ali geparda bi svi... Ja geparda, ja i gepard su ti super. 100%, 100%, 100%. Zvaćemo ga, možda zvaćemo ga.
Daniela, radila si kampanju za Yves Saint Laurent i sa bivšim suprugom Monike Bellucci. Kako je bilo to iskustvo? Je li se žalio što na ženu bivšu? Je li bilo kakvi komentari? Niste stigli do toga. Koliko, bilo je super. Mislim, dobro, koliko ima sličnosti između modelinga i glume tad? Ima dosta. Mislim, ne možemo da upoređujemo u smislu, to ovo je profesija, što ljudi se školuju, idu na fakultet i tako dalje, da sa to ne bude da to nekako demistifikujemo. Ali je jako bitan element glume u manekenstvu. I to je bila velika kampanja, snimala si reklama i fotografije. Mnogo je statista bilo na setu. Mi smo bukvalno sa njim bile tih, ne znam, par minuta koliko on bukvalno samo dođe, pojavi se, snimi sa nama. Jordan je druga devojka koja je bila na toj noseći kampanji, ona, on i ja. I tu smo razmenjali par rečenica, ništa sad spektakularno. I ono što je zanimljivo, to je da mi je posle prišao njegov menadžer koji se interesovao da li ja želim da se bavim glumom. Međutim, ja u tom trenutku to nisam želela, nisam imala tu ambiciju i sve je ostalo. Ja, ko zna, možda i to nekad bude, tako, ili ne, gluma. Bilo je ponuda. Da li će biti konkretnih poteza s tvoje strane? Ne, nisam. Ako bude, da miješa sad, ako bude, Daniela, zovi me. Pa, ako bude nekih dobrih ponuda, baš, da za sad ništa nije bilo toliko. Ako bude u nekoj džungli sa životinjama, ti zovi mene i Pavla i onda ćemo mi da pravimo ludilo. Ja gledam pitanje jer moram prosto brendove i ljude. Ajde, okej, ovako. Pored Yves Saint Laurenta radila si za brojne modne kuće, nabrajanje bi potrajalo, pomenimo Veru Wang. Da li je Gucci ili Gucci? Gucci. Okej, okay, Gucci je. Armanije, Louis Vuittona, kakav je privatno tvoj modni ukus, to me stvarno zanima. Ja inače nisam iz tog svijeta mode, iako sam lijepo obučen, ali čovjek sebi lepo, da. Ali, ja, pa kad nećeš ti, moram ja. On ti baš voli. Meni za kamere stalno aplaudiraju ovako, kao, pake, super si. Znači, ja kad čujem ih ovdje ovako. Šta ja poslao te kamere? Sad kreni ti. Osnovno minimalno. Pa ja volim minimalizam. Volim da nosim oversize stvari i volim da ih kombinujem uz neke minimalističke, to, da li je nakit neki, suptilno, ali me često kritikuju na TikToku zašto nosiš sve tako široko kad možeš da nosiš vitkaz i tako dalje. Volim. Prosto ja prijatno volim, se sjećaš, da? Pa volim taj stil, volim te muške, meni je dosta, ima muških košulja, sakoa. Prosto, viš kako bi bilo da mi muškarci nosimo ženske košulje? Ma na farmerice, pa da, danas, u današnje vrijeme, da. E pa da, imate. Tako da imamo, imamo povezanost, ali definitivno. Ali taj oversize zna da prevari, ja sam jedno vrijeme ušla u tu neku zonu i onda kao kad sam se popravila jedno 4-5 kila, kad sam se skinula, ukapirala. Onda je oversize postao slim. A on mi je sve govorio, jecka brate mili, obuci se, što je to, samo na tovari, što ona se, kao sve da mi je široko, ajde, kao to da, je moderno. Ima i taj drugi moment. Ima taj moment i baš je grozan, ali sad je to drugačije. Ali ti možeš sve. Svaka žena da se lepo nekad sredim za grad, da izgledam i atraktivnije. Tako da neka kombinacija sportskog i elegantnog i ne znam ni ja kako da... Ne volim da definišem nešto, da se ukalupljujem. Opet ona lipa o sebi. Pa najmoći, tako je treba, svaka ćeš? Čast, naravno. Isto kao i ti, samo tvoj primjer pratim. Samo sam ja malo skromniji od tebe. U engleskom jeziku za manekena se kaže model, dok je role model uzor. Role model. Ovo je naš role. Ne znamo ti mi ove termine u manekenstvu. Da li je želja da budeš jedan od njih ili ipak... Uzor? Pa to nije do mene. Mislim, to je prosto nekako... Da li će biti nekome uzor, to treba da odluči neka masa koja mene prati. I da li je to što ja radim zanimljivo ljudima? To ne mogu ja da odlučim, ja sad hoću da budem nekome uzor. Ako je to što ja radim dobro, to prepozna neka grupa ljudi i onda... Pa prepoznam. Pa onda da pitamo njih. Nemojte da ja sad budem opet pretenciozna i da se hvalim. Nisi. Ali imam odgovornost, imam svijest da me dosta ljudi prati i u svakom trenutku odgovornost. Šta kažem, kako nešto predstavljam i znam da me slušaju mladi, da me prate. I sa te strane imam tu svijest i vodim računa zaista. Jer mogu nekog tamo da potpuno da mu okrenem nekom svojom rečenicom, izjavom tok života.
Dobro rečeno. Neću dolazim u detalje. I sad vidim ovdje neko ovako podugačko pitanje sa objašnjenjem, zato što sam ga propustio prije, samo ću te pitati da li si upoznala možda Toma Brady-a? Nisam. Nisi. E, to je bilo... Zašto me to pitaš? Okay. Zato što je kod nas tako u medijima bilo kao da ja sa Giselle pijem kafu svakog dana. Da, da. Ali nije ovdje tako. Piše pije Deutsch, kad je u Crnoj Gori, a u Francuskoj espresso. Tako? I croissant jete ujutru, croissant prije treninga. Posle treninga. I rade jogu zajedno. Nije, dobro, to ja i razumem, to se pogrešno prenese, pa onda to ljudi nekako senzacionalistički sve, ali nije tako. Nas dve jesmo radile zajedno, ja sam se sretala i sa Naomi Campbell na reviji, sa puno svetskih supermodela jedna. Se pita. Da, ali nije to, sad da imamo vremena. Nisu oni bliski tako kao mi ovdje na Balkanu. Da se družimo, to vam posle svako ode na svoju stranu, razmeniš ti par rečenica u hodu, ali nije to na tom nivou da sada smo mi najbolji prijatelji. Da li znate jedne za druge, pretpostavljam? Pa da. Da damo razgovor u Jecke lokalnom boju. Ja bih pitao jednu stvar, a pretpostavljam a ja što ćeš ti. Ajde. Jel' tako? Razumijemo se. Dobro, nećemo. Ja bih prepustio njoj zanimljivije pitanje. Jeste, ja bih njoj prepustio zanimljivije pitanje. Ja ću te pitati koliko su Crnogorke lijepe, a koliko imaju dara za manekenstvo. I jedno i drugo. I prelepe, i imaju dara. Ovo me je nagovorila da je pitam. Hoću ja da te pitam, opština Budo, sada ajde da se na ovo najbliže nama malo osvrnem. Opština Budo te angažovala kao ambasadora Budve za 2023. Godinu i to je stvarno odjeknulo kao jedna velika vijest kod nas i mi smo pričali na radiju o tebi i evo sad pričamo i pričat će se vjerovatno još dugo. S jedne strane je sve bilo lijepo i sjajno, ali ipak sa druge strane čini mi se da su se naše influencerke našle pomalo uvrijeđene zato što nisu eto možda one na tvom mjestu. I sad mi reci, da li si našla na podršku ili si od koga si našla dobila podršku, a od koga nisi? Ili kako si to doživjela ti da čitav taj moment? To posao. Ja stvarno nisam. Da, ali opet ja mogu volim da dođem u Crnu Goru i u Budvu i cijelo svoje djetinjstvo letujem na Crnogorskom primorju, tako da za mene... Ja vidim, poznate si mi. Tebi Budva nije strana. A mi... 100%. Je li Kropnice zajedno? Vi ste u školu išli zajedno? Kao djec. A vi ste na Čačkalici kuruz. Cece Kropnice. Ali i nekako mi ovo ne predstavlja posao. Ja uživam u svemu tome i ovo je jako specifična saradnja, zato što nikada nisam imala ovakvu saradnju. Ali sam je onako baš lepo prihvatila na sreću i radost. Nisam naišla na loše komentare. Ko te podržao iz Crne Gore od influencerke? Jer imaš komunikaciju sa njima, jel se družite, jel se gledate sad tu? Nemam puno. Ja pratim hashtag Sandra, je devojka koja ima fenomenalan ovaj profil i pratim je dugo. Nisam dosta ni upoznata, ali ona mi je onako omiljena i to je neki moj stil i moja estetika. Tako da, eto, nju baš pomno pratim. Ali kažem, ja nisam naišla na negativne komentare. Mislim da ni nema prostora za to. Mislim da za sve nas ima prostora. U poslu ja nisam samo klasičan influencer, tako da imam i neke svoje druge profesije. Tako je sada vrijeme da čime god da se bavite, trebalo bi da budete zastupljeni na društvenim mrežama. Tako da nikome ništa, bar ja mislim, ne oduzimam. Biće tu i sljedeće godine, pa će se naći neko novo zaštitno lice. Možda neka naša ode gore ili tako da, nešto. Tako. Nikad ili se ne zna. Da. Pa mislim, a ili puno devojaka odavde dolazi u Srbiju i radi i ja se radujem. Mislim, ja negde i dalje, ovo je za mene jedan narod iz cijelog regiona i ne pravim ja tu nikakvu razliku. Ja se i dan danas ovdje osjećam kao kod kuće, tako da sa te strane mislim da za sve ima mjesta, ja svima pružam podršku i ne mislim da treba da bude drugačije. Očigledno se ja i koleginica Jelena nismo baš toliko, ovo je možda i prvi put da se nismo usaglasili po pitanju nečega što nismo javno ovako rekli, stoga moje pitanje nije išlo ka Budvi, već kad smo već postavili pitanje, znamo koliko su Crnogorke lijepe, znamo, to se mi malo dičimo. A koliko imaju dara, misliš? Koliko su Crnogorci zapravo lijepi? Da li se... Pričajmo, molim te. Da ne, pitam iz kojeg razloga, sad moramo malo da se ozbiljimo. Prosto, da li vidiš tako neku razliku? Kažeš sad da smo mi sve onako bliski, da smo ona u Jugoslaviji. U karakteru. Da li karakter zapravo mislim pokazuje neke naše razlike? Mislim da ste vi kao narod uporniji,
da ste istrajni. Priznajavam se. Dobro, slušam. Ja vas hvalim. Ne Crnogor, ne kao muškarce, pitaš me generalno. Ne generalno, da, generalno. Iz Crne Gore, da. Da, da, da. A mislim da imate nekako tu, da ste... Stameni. Otresiti. Da ste, da, uporni, odlučni. Mislim da više izlazite iz zone komfora. I nekako to se kroz moj posao. A ko je po tebi najljepši Crnogorac ako Pavlo ne... Ne znam. Ako Pavlo ne... Ne znam. Ne znam. Sad nije mi okej da to kažem. Ja sam više fokusirana na žene, iskreno. A ko je najljepša Crnogorka? Ajde, sad, ili ih imaš više sad? To Marija Vujović. Marija Vujović, eto, super. Marija Vujović, super. Vujović. Super. Dobro, reci mi neka poruka. Naš podcast se zove Budi poseban. Da li ima neka posebna poruka? Mada više puta si pomenula kroz ovo naše druženje, ali neka posebna poruka. Da, ne, samo da budete svoji. Da budete svoji i to sam rekla u jednom od odgovora, to je da osvestite da ste posebni svako od nas na svoj način i da to negujete. Daniela, ja kad sam bio mali, pošto sam sad veliki, sam maštao da budem glum, pa jeste, tako mi kaže ljudi. Ja rekao, dok sam bio mali, gledao sam te, ali ne, shvatila ne, sam da pa nisi nije baš mnogo mlađi. Pa nije baš tolika razlika, rekao bih. Ovako, ja htio sam da budem glumac, bavio sam se malo glumom, tako sa nekih 17-18 godina, dobro mi je išlo, nisam bio uporan, nažalost. Mada ko zna zašto je to dobro. Reci mi ti kad si bila mala, ali baš tako hoću da kažem, kao kada onako pričamo mimo kamera, željela si da postaneš šta? Manekinka. Upravo. Ja od kad znam za sebe. Da, ti si bravo išla kroz dnevnu sobu ispred ogledala ja u štiklama, bravo, to sam čitala. Ja sam govorila roditeljima, ja sam manekinka, ja sam pravila sebi, improvizovala scenu, malo sam kao nešto i pevala. Dobro to. Da čujemo. Nemojte. Neka pjesmica. Omiljena pjesma. Nikako. Omiljena pjesma. Pa dobro, malo, ovo je povezano i sa radijom, ajde neku pjesmu, ja, nešto što ne voliš, znam, u kafani da čuješ. Volim Harisa Džinovića. Dajte vi noću lom. Jesu dunje procvale. Ne, ti pevaj slobodno, ja neću. Ja ću da otvaram usta. Samo ovo da popijem. Na playback. Luisa, sve njegovo. Volim i da odem u kafanu i da lamim čaše. Jel da? Ozbiljno? Kako je Daniela? Samo sekundu, čašu da maknemo, režim. Kako je Daniela kad popije koju više? Nasmejana, srećna, raspoložena, da. Da se vratimo na Pavlovo pitanje, u dnevnoj sobi krenula si da pričaš, da? Da, pravila sam, improvizovala sebi scenu. Da li je to bila pista ili kao nešto pevam, u to vreme je meni i Dragana Mirković bila... Sama kao list na vetru. Tako je, pogotovo što je iz mog kraja, Kasidol... Lučić Kasidol. Tako je, kod Požarevca i to je meni bilo pogotovo. Sad ćete sa onih njenih animiranih spotova, njeni spotovi su da. Bili onako... U pustinji neki, ali tako je isto. Jeste, animirani... I panteri, oni rozičini, mi se jeste, znajecko sve. Tako da sam ja to, lepa Brena, ja sam sve to, ceca, pevala... Evo još jedno, ceca. Sav glas, I u nekom trenutku sam shvatila da mnogo volim da gledam te revije modne, fashion TV, da sve to pratim. Onda sam samo došla jednog dana i rekla mami i tati, ja želim da budem manekinka. I pomračenje. Što su bili komentari? Pa ne, šalim se, ne da oni su od starta bili podrška i nisu me nikada ograničavali u tome ili sprečavali, samo je to za njih bila velika nepoznanica. Pogotovo u vreme 90-ih, kada sam ja odrastala, kako sad, gde, kome da se obratimo, kako sad da joj pomognemo, da joj damo podršku, ali su našli načine i hvala im na tome. I oni su stvarno velikim delom zaslužni i za to u kom smeru je posle tekao moj put. A kada smo već kod ajde, tog odrastanja i djece, sad kada ti da se vratimo malo na agenciju, pošto smo je eto, usputno pomenuli, a svakako ja mislim važan dio tvog poslovanja, kada ti dođu djeca i roditelji u agenciju, šta je prvo što kažeš roditeljima, a šta djeci? Pa prvo ih pitam da li podržavaju svoju djecu u toj nameri i da li su saglasni, bez obzira, pogotovo ako su djeca maloletna, a i ako su punoletna. Zbog toga što je to jako važan moment. Moja partnerka Mirjana Udovičić i ja, koja je moj menadžer sve vrijeme od početka karijere, volimo da su roditelji uključeni u svaki segment poslovanja, da znaju sve, da budu u toku i više smo negde i u komunikaciji sa roditeljima nego sa manekenima. To je jako bitna stavka, bez toga deca nisu opuštena i nije dobro da se radi ako niste rasterećeni. Ako imate taj teret da se neko ne slaže, da vas ne podržava, to je mnogo, mnogo teže. Tako da je to prva stvar koju... Vi morate biti psiholog. Jeste.
Jeste. Pogotovo što imamo i licencu za Elite Model Look, za ekskluzivno za tržište Srbije i Crne Gore i radimo takmičenje koje je najveće na svetu, imamo i tu odgovornost, prosto predstavljamo Elite Model Look na ovoj teritoriji, tako da nam je to jako bitno da su roditelji uključeni u celu priču. Malo manje formalnih pitanja, ja prosto tako volim da pričam o nekim anegdotama i tome slično. Pominjala si da ti je voda najbitniji napitak na početku jutra, ali tako? Možda nije baš uvijek tako, a reci mi, mimo vode, kad bismo isključili, napitak bez kojeg počinješ dan, nekom je to kafa, nekom je to čaj. Kafa. Bez kafa. Čajeve. Mogu li da procijenim? Ajde. Kafa bez šećera. Bez. Nije bilo teško, tako? Nije bilo teško. A video je šta sam popila. Sve ti taj vidi, vjeruj ti meni. Kafa, volim i čajeve, ali mi je kafa nešto što kad puno radim, kažem samo da sedim da popijem jednu kafu. Kafu i cigare. Da li je Budva grad u kojem bi živjela tokom cijele godine ili da li postoji neki grad da nije Beograd? Samo da je na moru. Da li je Crna Gora? Da, može. Budva, idealno, jutro sam, evo, kao da mi čitaš misli, jutro sam ustala i rekla, ja imam samo jednu želju od ove godine, a to je da preko leta budem na moru. I ne želim ništa drugo. A koliko vremena, pored svih ovih obaveza, imaš da odvojiš stvarno za potpuno uživanje i za prijatelje i za eto neki svoj privatni život? Da li možeš da to skendleš? Trudim se, zato što sam shvatila da ne treba da robujem poslu. Znači, moram da budem profesionalac i da ispoštem sve što je dogovoreno i držim se toga, tog timeline-a, kako sam popularno rasporeda. Kako da, koliko je novih izraza. Jeste, ali isto tako, čemu sve to ako ne umemo da uživamo u onome što smo stvorili, napravili, zaradili na kraju krajeva, onda to nema poente. I bitno mi je da provedem kvalitetno vreme sa detetom, to mi je jako važno. Kad kažemo, eto, sad kad si već pomenula, eto, sama dijete, kad kažemo ljubav, na koga pomisliš, a da nije tvoj sin? Pa pomislim ja tu na više ljudi. Da, ne, prijatelja, dobro, porodice, pa dobro, dobro, kako izuzmemo to? Kad su u pitanju prijatelji, da li su tvoji prijatelji, čekajmo da odgovori, da, izvoli. Recite. Baš tako. Ljubav, kako ljubav, vidimo, srećni ste, zadovoljni ste, sve je baš onako kako treba. To se vidi i to se osjeća i to je sjajno. Hoćemo da prekinemo neprijatno s osjećajem. Ajde, ne, a što je neprijatno ko je zaljubljen, to je ekstra. Pa ne, super, naravno, super, nego čisto. Onda će još bolje da nam Budvu prezentuje i Crnu Goru, tako da zaljubljena žena, jednako je srećna žena, jednako je super turisti na Crnogorskom primorju. Eto, pa PR, vjerujem. Ali njena reakcija je podmladila nju samo jedno 15 godina. Jeste. I slušaj, prijatelji, tvoji drugari, da li postoje oni koji su tu od prije početka tvoje karijere i koji su bili tu cijelo vrijeme i dan danas? Da. Ja ime tvoje najbolje drugarice je? Ima ih više. Znači, nema jedna onako. Ide Anđela, Milica, Ivana, Daniel, Filip, nekog ću zaboraviti. Marko, nekog ću zaboraviti, pa će onda će me neko pojesti za doručak i onda tako mi je bez veze da ih nabrajam, ali ima ih i tu su Milena, Jelena, znači to su ljudi, četiri drugarice koje ja znam neke čak i od vrtića, od treće godine, pa da ne računamo koliko je to godina. Do ljudi koje znam zadnjih 10-15 godina i bez kojih ne mogu ni oni bez mene, skromno. I ja negujem ta duga prijatelja. Ja stvarno imam prijatelje, bukvalno cijeli život. I ne kažem da nema i novih ljudi koje jako volim, cenim i poštujem. Ali ovo upuštaš li se lako u prijateljstva? Ne. Ne upuštam se, nisam toliko, onako, imam taj ja kao jedan bik. U horoskopu imam taj neki mali zid koji je prosto, to je deo mene i to ne menjam i to sam prihvatila, malo nepoverljivosti, treba mi vremena, ali imam i dobru intuiciju i ako mi neko klikne na prvu, ja znam da je to to. A čak i da procenim ako nešto meni tu neštima... A je li više vjeruješ srcu ili stomaku? Jel, pošto, mislim, aj rekla si prije da si u podznaku strijelaca, pošto sam ja strijelaca, onda po znam srcu. Da osjeća... Da, a tu kad voli, zalupa i to... Bik inače su gurmani biku, jel tako? A reci mi, Danijela, molim te, sve, okej, okay, znam, kapiram. Si gladna? Idemo dalje, si gladna? Uvek, znači, stalno, kako otvorim oči, ajmo da jedemo. Ajmo nešto da jedemo. I stalno razmišljam šta ću da jedem i kako ću. I komentar ljudi iz okruženja je kako slatko jedeš, šta god da jedeš mi bijeli. Ti jedeš prvo očima, pa onda. Da, znači su. A reci mi, sad kad kažem osoba sa javne scene, mislim na ljude koji su nama svima jako poznati. Sa kim si onako dobro i koga možeš izdvojiti kao dobrog čovjeka, zabavnog i neko koje je ovako tebi među najboljima. Jo, kako me stavljate sad u neke...
Pa ne znam, ja znam dosta ljudi, ali nije sad da se sa nekim posebno... Postoje li ta estradna prijateljstva? Pa ja sebe nešto ne vidim kao deo estrade. Ne, termin mi možda nije dobar, da. Nisam mislila striktno na estradu, iz javnog života. Ajde, a ja da. Mnogo volim Anu Kokić. Dobro. Ove, pevačica, ona je onako energije duša suze, od nekad, jel tako? Čoveka, ona je bukvalno duša od čoveka, ja volim njene pesme i ove, imamo zajedničke prijatelje i provodimo dosta vremena zajedno. Ima još puno ljudi koje ovako cenim i poštem, ali ne družimo se, pa ove, eto čisto da kažem, Ana je i više od prijatelje. Dobro. Da li imamo još neku anegdotu možda da pitamo? Čuješ meni ili smo, ja mislila da smo završili, da smo ispucali, da je gotovo. A ne, nego pitam za anegdotu, pošto su nam rekli da bi to valjalo da još nešto... Idićem. Pa nema. Jel imaš još neku anegdotu da nam ispričaš? Nemam sad ništa što je... Da se sjetiš u momentu, tako. Dobro, pitali smo ljubav. Znaš da pivaš? E, znam ja što ću. Da plivam. Znaš, jel? Super. Što te, to ću ja, što te inspiriše da stvaraš onako dobar kontent na Instagramu, ajde sad tu, da, to da, sve da, zanima. Pa da, nema to veze samo sa mnom, to je postoje jedna ekipica. Koliko je ljudi, šta se krije iza profila, svi mislimo to da je kao jedno. Ne mogu sad mnogo da vam otkrivam, to su naše male tajne. Aha, dobro, i nećemo to mnogo, ali postoji jedna ekipa koja je jako kreativna, mladih ljudi koja mi pomaže, zajedno sve radimo, znači onako to je jedan brainstorming kad sednemo, i kad krenemo da razrađujemo, krenemo od jedne ideje koja se potpuno rasplamsa i ode u nekom drugom smeru, ali sve što vidite je timski rad. Znači, nije jedna osoba, ili sad da kažem ja sam osoba. Jer to je prosto nemoguće da onako bude dobar profil, a da ga radi jedna osoba, jel' tako? Pošto ljudi obično misle ono kao to je... Sve, ja vrlo dobro znam šta ne znam. I to je jedino sigurno što znam, reče jedan filozof. I kada znam šta ne znam, ja onda angažam ljude koji su najbolji u tome što ja ne znam i koji mi pomažu i morate da ulažete u posao. Ako hoćete da napredujete, da ne stagnirate, morate da imate tu svest i mislim da je to stvarno velika moć da znate svoje granice. Sad smo baš pominjali klip posljednji ovaj koji si snimila na Instagramu, evo ja sam ti prva rekla, stvarno, to mi je prva pomisao bilo kad sam čula da ćeš ti da nam gostuješ, da te to pitam koliko u stvari truda i rada uloženo za jedan Reels, evo reci što si mi rekla i mimo kamere. Pa snimali smo dva dana po nekoliko sati, pa nam nešto nije bilo kako treba, pa smo ponavljali, pa smo se tu malo i posvađali i tako, ali na kraju nam je bitan krajnji rezultat, znači da damo nešto što je neočekivano, što se mene tiče, nema tu izmišljanja tople vode, ali da date maksimum iznad toga i da pružite ljudima nešto što one od vas ne očekuju. Znači, da, nema linije manjeg otpora u poslu, to je, morate uvek da izlazite iz zone komfora iznova. A ko je Danijela kad se reflektori ugase i kada se ugase kamera, kada se ostave telefoni, kada pa Danijela sam sa sobom? Pa jedan emotivni veseljak. Kako je to liječ reći? I to ona predogledala ujutro kada kaže jao kako sam lijepa. Obrve su mi ekstra, uši su mi super, isto, nos mi je presao, tako da ja sam super. Skinem sve za sebe, šminku, frizuru, šta god u nekoj kućnoj haljini, da Netflix, čips. Tako ja čips voliš, sve, vidiš da može da jede čipsa da izgleda full, tako vidiš, e, ti krkamo sve i svašta, ništa ne... Ja sam taj tip da ću uvek više da treniram da bih mogla više da jedem. To je super stvar. Danijela, kako? Od ujutru ćemo na trening, nego ja to preću. Svakako, Danijela, ključna stvar, hvala ti puno. Danijela, bilo nam je super, mi smo se ispričali ekstra. I isto, možemo češće. Hoćemo i budimo svi zajedno, ali na svoj način posebni. Slažem se. Hvala ti što si odvojila vrijeme za nas. To je bila Danijela Dimitrovska, njoj hvala puno, a mi se vidimo nekom drugom prilikom. Doviđenja, ćao! Volcano Bet i Radio S. Podcast Budi poseban.